smatra da u tome nema ništa loše. Na narednom snimku prikazan je razgovor Lune Đeganić sa Markom Đedovićem i Jovanom Tamić-Matorom. Luna je tom prilikom pričala da želi ogledalo u spavaćoj sobi kako bi mogla da gleda dečka tokom intimnog odnosa. O svojim ogledalima u sobi pričao i Stefan Karić. Pričali smo o Jovanjenom stanu, ona je rekla da ne voli ogledala, ja sam rekla da bih voljela da imam ogledalo iznad svog kreveta. Nemam šta tu da komentarišem, ništa pogrešno nisam rekla. Ja inače obožavam ogledala, rekla je Luna. Moj stan je puno ogledala i planiram da ih ugradim i na plafone, dodaje Brendona, Marko Miljković nije imao na to komentar. Ovu malo škatljivu situaciju možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Tu nama nešto nije jasno, a kako vi ocenjujete ovu situaciju? Pišite nam u sekciji komentara i da, koliko niste, pretplatite se na naš YouTube kanal Balkan Vesti. Takođe, tu vam je i Viber Community, pa nam se i tamo pridružite, jer sa publikom je mnogo sve lakše i lepše.